bilo odlično da negde kreirate tu vrstu osvešćenja kako vaše metrike utiču, ili kakvu one imaju finansijsku refleksiju. Jer dosta HR metrika imaju direktnu finansijsku refleksiju. Vi tačno možete da znate koliko košta 1% absentizma više ili manje. Ili šta znači turnover u smislu troška. Što više ovladate nekim okvirom gde poznajete kako vaša metrika, ukoliko ide dole ili gore, ima finansijsku alokaciju, to možete lakše možda i da tražite neke inicijative. Jer ako ste vi navikli vašu organizaciju da su svi upoznati sa tim da 1% absentizma košta toliko i toliko hiljada evra, cela organizacija negde ima tu podsvest. I onda kad se desi neki problem, ukoliko vi smatrate da ćete nečim rešiti taj problem absentizma, negde je već kreiran osjećaj koliko je to bitno i mnogo vam je lakše da dobijete sredstva za nešto što želite da ostvarite tim povodom. Opet čista igra, jednostavno, psiholoških efekata, ali prosto tako je kako je.